znak sećanja na pokojnog Bojana Đurovića, Đuro, osnivača kluba, tada Jedinstva, danas ženskog fudbalskog kluba Radnički 2014. Pirot je danas bio domaćin memorijalnog turnira za devojčice do 12 godina. Evo sada danas organizujemo turnir po drugi put. Par godine pravili smo pauzu. Evo sad smo rešili da nastavimo u čast Bojana Đurovića Đure, koji je uradio puno za ženski fudbal u Pirotu. Osnivao je i ovaj naš klub. Na turniru učestvuju ekipe iz Leskovca, Vranja i Knjaževca i naravno ekipa naša Radničkog iz Pirota. Dali smo akcenat na devojčice koje nemaju takmičenje, da i one pokažu svoj kvalitet u nekom takmičenju. Turnir će se igrati u sistemu svako protiv svakoga i najbolja ekipa odneće pehar. Zahvalim svima što su došli na drugi memorijalni turnir Bojan Đurović Đura. Tako je, deca su ovde da se druže, Pirot ne treba da brine za ženskog fudbala, napravili smo dve ekipe kako bi turnir bio masovniji, pored nas je tu Lavica iz Leskovca, Mineralac iz Vranja i Knjaževac ekipa, protiv koje upravo igramo. Rezultat stavljamo u drugi plan, bitno da se deca druže, upoznaju, da imaju neko takmičenje, na kraju svi dobijamo medalje, idemo na bazen, da nastavimo da se družimo i da nastavimo jednu dobru saradnju. Gosti su bili zadovoljni gostoprimstvom, ističu da je u cilju razvoja ženskog fudbala u ovom delu Srbije važno da svi klubovi dobro sarađuju i da za budućnost ženskog fudbala ne treba brinuti. Hvala na ovoj lepoj dobrodošlici, hvala momcima koji vode ženski fudbalski klub Radnički iz Pirota i na ovoj lepoj organizaciji i na pozivu. Lavice i ženski fudbalski klub Radnički su već dugi niz godina pre svega prijateljski klubovi, nakon toga i rivali na terenu u svim kategorijama. Lepa slika se šalje ovde danas iz Pirota, obzirom da su ovo deca koja nemaju takmičenje jer nemaju pravo za razvojnu ligu, deca ispod 12 godina i ovo je nešto što njima mnogo znači. Prelepo druženje nakon ovog turnira, bit će i druženje na bazenu ovde u Pirotu, tako da celokupna organizacija je za svaku pohvalu i hvala još jednom na pozivu. Hvala na gostoprimstvu i jako mi je drago što sam ovde sa Radničkom. Ženski fudbalski klubom imamo izuzetno lepe odnose i još mi je draže što ovaj memorialni turnir Đure, jer to je čovek koji je osnovao ovaj ženski fudbalski klub i sa njima smo imali fenomenalnu saradnju i nešto više i od prijateljstva i baš mi je drago što je i taj povod što smo ovde danas. Turnir je odigran po sistemu svako sa svakim, iako je u ovakvim situacijama rezultat zaista u drugom planu, da kažemo da je prvo mesto pripalo prvoj ekipi ženskog fudbalskog kluba Radnički, drugo mesto zauzele su Lavice iz Leskovca, treće mesto pripalo ekipi Knjaževca, četvrto drugoj ekipi Pirotskog Radničkog, a peto mesto ekipi Mineralca iz Vranja. Posle turnira organizovano je i zajedničko druženje za sve devojčice na otvorenom bazenu.